Draga Dašo, Majko, devet Delibašića. Ok, ovaj jedan mali jeste malo crn porastali desi se čoveku pa i ženi. Iako bi po svim zakonima već odavno trebalo da budeš penzionerka i da uživaš u plodovima svog dugogodišnjeg rada, ti si se opredelila da i dalje vredno i marljivo radiš. I tako i treba, kad država krvari. No, vratimo se današnjem srećnom danu. Vidi da ti nešto kažem nisi više mala. Pravi je trenutak da se prizoveš pameti, devojko, i da shvatiš da to parče torte koje si meni namenila nije dovoljno veliko. I zato ova moja poruka ne sadrži cvetiće i leptiriće, što dolikuje je ovakvoj prilici. Ali ok, pošto sam ja fin, a i znam šta je red, poželeću ti ovo i puno ovog, a najviše ovoga i da te Dejan nikad ne nervira, a klinci da ostanu pravi anđeli. Svih devet i ono crnpurasto. Srećan rođen dan!